medicinska sestra Stana. O, kakav divan dan, Zekane. Zekane, šta nije u redu? Sestra Stana dolazi kod nas. Ne dozvolio je da me umota u zavoje ili da me oblepi flasterima ponovo ili da vičem ponovo. Sida ti, Zekan. Ne brini, Bane, evo me. Reci mi, gde te boli? O, ne brini, Stano, dobro sam. Stana voli da bude medicinska sestra, zar ne, Zekane? O, ne! Ide ka nama! Nema igranja dok ne ozdraviš, Zekane. I bez skakanja, molim te. U redu, sestra Stano. Postaješ sve bolja u igranju medicinske sestre, Stano. Hvala, Ružo. Voljela bih da nije Kobajagi. Želim da imam pravog pacijenta, da se brinemo nekome. O, hajde, Suncokretiću, ne budi tužan. He? Ups, oprosti. Spasao si ga, Medonjo. Zar ne treba da voziš malo sporije, Bane? Povredit ćeš se. Ma nema šanse. Postavit ću najnoviji rekord. Vozit ću od Ostojnog brda do Ružine kuće. Hoćeš li da vidiš kako sam brz? Ne, hvala. Imam neka važnija posla. Zabrinut sam za Suncokret. Nikako da malo živne. Valjda nije bolestan. Pokaži ga Ruži. Ona uvek ima rešenje. Hajdemo. Vežba ću usput. Drži se, Zekane, stižem. Dobro je, dobro sam. Umalo da budeš prvi pacijent, sestre Stane. Naći će se već neko. Ali, Ružo, da bi Stana imala pravog pacijenta, neko treba da se povredi ili razboli. Da, ali to je poslednje što bi Stana želela. Evo ga, Ostoja, sad je bolje. Ali Stano, baš ništa ne fali mom nosu. Možda mu zafali, nosevi su nezgodni. Moje gnezdo uništeno je. Da li si se povredila, Plavka? Nisam, ali pogledajte moje gnezdo. Gnezdo je dobro, ali ako si povređena, ja ću da se brinem o tebi. Nikada neću biti prava sestra, jer nemam o kome da se brinem. Juhu, Ružo, Zekane. Nisu kod kuće. Idu do Ostojinog brda. Sjajno. Gledat će me kako obaram rekord. Pažljivo, Medonjo. Zekane, vidiš li isto što i ja? Izvucite me! Napolje! U redu je, Plavka. Pomoći ću ti. Jesi li dobro, Stano? Znam da je dobro što niko nije bolestan.
ali želim da se brinem o nekome dok ne ozdravi, kao prava medicinska sestra. Ali ako se bilo ko povredi ili razboli, znamo da je sestra Stana tu sa zavojima i lekovima. Da, valjda je tako. Dobro smo! Da, ni ogrebotine. To, uspeo sam. Možda još treba da vežbaš pre no što oboriš taj rekord u brzini, Bane. Nema potrebe. Merite vreme, drugari. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Treba mi pomoć. Moj suncokret je svenuo i tužan. Možeš li da ga razveseliš? Da li si ga zalivao, Medonjo? O, da. Dosta vode. Dobro. Da li je bio na suncu? O, da. Dosta sunca. Možda mu je potreban oslonac. To je baš veliki cvet. Tako je. Zekane, opet si u pravu. Zaista? Da. Ovom cvetu treba pomoć. Prave medicinske sestre. Šta? Sestre? Da, da. Ja ću da mu pomognem. O, hvala, sestra Stano. Zahvaljujući sestri Stani, moje gnezdo je opet čitavo. Oho! Pa, sestra Stana ima o čemu da se brine. Nije samo ljudima potrebna briga. Hej, drugari, odbrojavajte mi. Štoperica je spremna, Medonjo. Jesi li siguran, Bane? Brrrr, napred, Bane! Budi oprezan, hoćeš li? 3, 2, 1, krećem! I potpuno ubrzanje! O ne! Bane! Bane, jesi li dobro? Povredio si nogu, Bane. Ili stomačić. Ali moj rekord. Ne brini sada o tome. Da li te nešto boli? Da. Malo mesta, molim vas. Pomerite se. Hoće li proći? Naravno da hoće, ali potreban ti je odmor. Hvala, sestro Stano. Bane, šta ti to pada na pamet? Prvo ću da oborim rekord, a onda ću da se odmaram. Nema vožnje na rolerima dok se tvoj palac ne oporavi. Izgleda da ću morati da se brinem o tebi sve vreme. Izgleda da sestra Stana konačno ima pravog pacijenta. Dobro je što je Stana tu da pomogne, zar ne, Ružo? Da. Mislim da je tako, Zekane. Pa, ko zna kada će ti zatrebati zavoj ili gips? Je li tako, Ružo? Tako je, Zekane. Nikad se ne zna. Hoćeš li da mi pomogneš da konačno skinem ove zavoje, Zekane? Baš sam hteo da pitam Bane da mi pozajmi rolere. Barem dok mu se palac ne oporavi. Ha, Zekane. Vraćaj se da skinem ove zavoje. U redu, Ružo. Idemo! Tajni zadatak.
pobedit ću vas ja, vanzemaljci! O ne! Naša trot raketa je mnogo brža od tvog svemirskog brzinca! To ćemo da vidimo! Svemirski nilski konju, uključi protonske rakete! Ne možeš da nas stigneš, svemirski nilski konju! Ovo jeste prijatno iznenađenje. Obično vas vidim samo noću. Previše sam zauzet da bi spavao. Znaš, sutra je blizancima rođendan. O, kakve ste im poklone spremili? To je dobro pitanje, plava ptico. Jel imaš neku ideju? Mogli biste da im napravite poklone. O, ili da nađete nešto. Tako ja nabavljam svoja blaga. Ovaj mi je omiljeni. O, i ovaj i... O, možemo li da dobijemo tu traku, molim te? O, da, u redu. Hvala ti, plava ptico. Biće savršena za pakovanje poklona. Prvo moramo da nabavimo poklon, draga. Zdravo, Ramzi, čupo, bila! Ne zaboravi svemirskog nilskog. Zdravo, svemirski nilski konju! Oni su daleko iza nas, Rozi! Pojačavač na najjače, svemirski nilski! Uspešno zarobljavanje vanzemaljca Čupa i vanzemaljca Rozi. Odličan posao, svemirski nilski. Vile? Za vas sam svemirski kapetan Vil. O, svemirski kapetanu Vile, gde je svemirski nilski konj? Hoće li jedna rolna biti dovoljna za pakovanje poklona? Ne znamo. Još uvek nemamo poklon, zato nema vremena za priču. Dobro u pronalaženju stvari. I ja! Da li se sećaš gde si ga poslednji put video? Ne, bio sam prezauzet upravljanjem svemirskom letelicom. Sigurno je ispao kad smo se igrali svemirske šuge. Pa treba samo da ga potražite. Ali gde? Svuda smo ga tražili. Ako budemo išli istim putem, naći ćemo ga. O, ne. Nažalost, video sam ga poslednji put kada sam bio sa vama. Hvala u svakom slučaju, veliki medo. Da li si proverio na izletištu? Nije ni tamo. Nemamo sreće ni na igralištu. Ili u lavirintu. Žao mi je. Ali ne brini, niko nije bolje u pronalaženju stvari od mene. La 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 la. Dobro jutro! O, bar mislim da je dobro. Zdravo, Holly! Vili je izgubio svemirskog nilskog konja. O, ne! Ne svemirskog nilskog konja! On ti je omiljen. Imaš ga baš dugo. Ma nema veze. On je samo igračka. Moramo da nađemo svemirskog nilskog konja. Hajde da probamo na igralištu. Zdravo, Vile! Jeste li ga našli? O, ne. Ne još, ali hoćemo. Šta to gledaš? Ništa, samo neke stare fotografije. O, evo ga svemirski nilski konj kad je bio nov. Ne brini, Vile. Sigurna sam da ćemo ga uskoro naći. A ja mislim da znam kako. Su odlične. Ali čemu one služe? Ljudi često okače fotografije nestalih stvari. O, shvatam. Pa kad vide ovo, znači da traži svemirskog nilskog konja. Sjajno. Hajde da ih postavimo. Ta
nešto novo u vezi sa plakatom? Pa, pomalo svrbucka. Ne, mislio sam, da li je neko pronašao svemirskog Nilskog? Pa, vidiš? Ne, niko nije video svemirskog Nilskog konja. A to je zato što nije novi čist kao na fotografijama. Voleo bih da sam ga bolje čuvao. Ne brini, Vile. Siguran sam da ćeš ga opet pronaći. Vile, hoćeš i da pozemiš mog medu za večeras? Ali to nije... Hvala, Holly. Svemirski kapetan Vil, svemirskom Nilskom. Da li me čuješ? Gde si? Ima li vesti o svemirskom Nilskom konju? Ne. Čemu služe ove čarape? Ako ne budemo našli svemirskog Nilskog konja, morat ćemo da napravimo Vilu novu igračku. Zdravo, plava ptico. Još uvek ni traga od njega? Ja sam najbolji nalazač koji postoji, ali gledala sam svuda i moja krila su veoma iscrpljena. Možda ja mogu da pomognem. Ako baš hoćeš. Malo torte sa šargarepicom bi me oporavilo. Prvo da pogledamo još jednom. Vile! Imamo iznenađenje za tebe! Dobro jutro, Vile. Ja sam vanzemaljac. Wow. Ja sam napravio ruke. A ja noge. Znamo da nije svemirski Nilski konj, ali... Možda je vreme za promenu. Hvala. To je on! Znam da je on! Videla sam ga! Šta, svemirskog Nilskog? Da! Plava ptico, jesi li sigurna? To je Nilski konj sa svemirskim šlemom. To je on! Gde je? Za mnom! Rekao sam ti da će im se dopasti, draga. Plava ptico, bila si u pravu. Našli smo savršen poklon. Svemirski Nilski, izvinite, to je... srećen rođendan, mali puhovi. Hvala, Vile. Ali to je tvoj svemirski Nilski konj. Nije mi više potreban. Možda je vreme da ga mali šani imaju. Šta je? Sviđa vam se vanzemaljac? Sjajan je, zar ne? Ja sam napravio ruke! Ja sam vanzemaljac! Vidi, Vile, sviđa im se više od svemirskog Nilskog konja. Jao, i meni! Pre bih voleo da smo njega našli. Pa, možda mogu da menjaju vanzemaljca za svemirskog Nilskog konja. O, stvarno? Samo ako ti nemaš ništa protiv, Vile. Ne, nemam ništa protiv. Pažnja, svi vanzemaljci, svemirski Nilski konj će vas sve uhvatiti! Čupo, zašto nisi u svojoj ležaljci? O, mislio sam da je vreme za promene. Razumem. A gde ću ja da spavam? Pa, pretpostavljam da možeš ovde. O, wow, Čupo! Ovo je tako udobno i mnogo zabavno. Sviđa mi se. A možda ću se ja ipak vratiti ovde. O, da. Rozi, ovde je ipak najbolje. Tako je, Čupo. Ne možeš ovo u krevetu. Ružina predstava. Hajdemo, Zekane. Mogu li ja danas da vozim, Ružo? Neki drugi put. Treba da krenemo. O, nije fair! Ti si uvek glavna! 103
104, 105. Ej, sastavljaš motor! Šš! Zašto je to tajna? I šta to prebrojavaš, Medonjo? Igram se žmurke sa nestašnim medvedićem. Žmurke! O, pa zašto onda ne ideš da ga tražiš? Pa, ne, da. Pokušavam da mu odvučem pažnju dok ne sastavim motor iznenađenje. Evo. I dalje brojim medvediću. Kako sada ga sastavim? Može i da si igra sa nama. Jesi li sigurna, Ružo? Naravno, neće nam smetati. Zar ne, Zekane? Ne, neće nimalo smetati, Ružo. O, hvala vam. I kada sve bude spremno, naći ćemo se na brdašcetu kod ostrije. Stigli smo. Igraj se čime god poželiš. Hajde da se igramo na polju! Ne brini, Zekane. Sve je pod kontrolom. Oja! O, slagalica! O, ne! Ipak treba da idemo na polje! Lopta! Ružo, Zekane, šta se događa? A? Medonja priprema iznenađenje za medvedića. Zato je sada u našoj igraonici dok Medonja ne završi. Ali od igraonice ništa neće da ostane ako ovako nastavi. Izgleda da sam došla na vreme. Znam sve o ponašanju malih medvedića. Zaista, Stano? Naravno. Imam medu. Pa što da radimo, Stano? Meda najviše na čitavom svetu. Voli da se ljulje na ljuljaškama kraj jezera. Ljulja! Hajdemo, medvediću. Medvediću, nemoj to da radiš. Meda voli da se ljulja, a ne vrti. Da, ljulja! Medo! O, Medo, jesi li dobro? Ljulja! Izgleda da ovo baš i nije bila dobra ideja. U redu je, Zekane. Rešit ću ovo. O, u redu. Ako ti ne treba moja pomoć, možda treba Medonji. Polako, ako ovaj deo ide ovde, kuda ide ovaj drugi? Zdravo, Medonjo! Kako napreduje motor? Nije loše, Zekane. Zar točkovi ne idu ispod, a ne odozgo, Medonjo? Da, tako je. Celo uputstvo mora da je pogrešno. Mislim da si ga obrnuo. Hvala ti, Zekane. Kako je medvedić? Sve mu brzo dosadi. Nije mu ni malo dosadno. Da vidimo. Medvediću, kuda si ti krenuo? Medonja! Ne! Kakva je to buka? Medonja sprema iznenađenje za medvedića. Zato mu odvraćamo pažnju dok Medonja ne završi. Rau! Obožavam decu. Pogledaj, žiriće svuda idu sa mnom. Hop, hop, hop! To važi za male žirove, ali ne i za male medvede. Da igramo futbal, medvediću. Znam nešto još zabavnije. Rau, kreni sa mnom, medvediću. Hop, hop, hop.
Aha, evo nas. Lavirint. Slušajte me dobro. Eto nevolje. Medvediću! Izgubljen. O, ne. Ne brini. Plavka će da preleti i nađe te. Ne mrdaj nikud. Medvediću, gde si ti? Medvediću! Medvediću! Hej! Medvediću, kuda si krenuo? Metanja! Zaustavi ga! A ti, neposlušni medvediću! Rekoh vam, svi dečaci su tako nestašni. Hajde, medvediću! Lopta! Ne treba da držiš loptu, već da je šutiraš. Jupi! Jupi! Puca i pogađa! Ne, nije. Ni tapkanje lopte nije dozvoljeno. O, ne. Izgleda da čuvanje male dece nije tako jednostavno, Bane. Zašto Medonji treba toliko vremena? Ko zna? Još malo. Gotovo. Hvala ti, Zekane. O, jedva čekam da medvedić ovo vidi. Idem da kažem drugarima da je gotovo. Ružo? Medvediću? O, izgleda da ih je mališan iscrpeo. Ružo, Medonja nas čeka na brdašcetu. Hajdemo, iznenađenje za medvedića je spremno. Izgleda da sam zadremala. Oprosti, Zekane. Ne mogu da brdašceta. Premorena sam. I ja. Šta? Gde sam ja? Kako ćemo da brdašceta ako im se spava? Prepusti meni! Bane, gde su nam kacige? Zekane, šta nameravaš? Zekan taksi dolazi po vas za tili čas! Drži se, Stano! Medonja! Još samo malo, medvediću. Izvoli, medvediću, tvoj prvi motor. Motor! Znate, nikad se nisam vozio motorom, ali voleo bih baš jedan takav maleni motor. Vozi! Hajde, Ružo. Šta čekaš? Ružo! Šta je bilo, Zekane? Zar nećeš ti da voziš? Da, ali zar nisi ti glavna? Nekad i ti treba da odlučiš. Na kraju, ti si doveo drugare na brdašce. I to na moje brdašce. Bravo, Zekane. Vozi! Spremni, pozor, sad! Znaš, Ružo, možda treba češće da odlučujem. Brži s puta, Ružo, odmah! Možeš da odlučuješ, Zekane, ali ne budi tako grub. Oprostite, medvediću, gledaj kuda voziš. Prevazilazimo prepreke. Brže, brže! Jupi! Jabuka! U redu, idemo po jabuke. Oho, eno Baneta. Jabuka! Mm,
Ne brini, medvediću. Gledaj ovo. Ej, jabuka! Šta će Bane tu sve te stvari, Ružo? Moglo bi da bude zanimljivo. Hajdemo! Bane čitavog jutra raspoređuje stvari. Šta to namerava, Stano? Ovi obruci su stvoreni za skakanje. O, zdravo, Medunjo, zdravo, medvediću. Zdravo, Stano. Medunja! Medvedić misli da si fantastičan. Medunja, to je stičan. Šta ti je ovo, Bane? Pokazat ću vam, ja ću... Vidi, smešni krugovi. Ko ih je postavio? Ko? Ja, pravim put s preprekama. O, kakva je to igra? Prepreke. Treba da savladaš različite prepreke u bašti. Te obruče treba da prebaciš preko glave. Misliš ovako? Šta još treba da uradimo? Svašta. Hajde, pokazat ću vam. Oho, ovo će da bude zanimljivo. Evo nas kod prepreka od kamenja koje Stana lako savladava. O, Zekan održava ravnotežu. Hoće li stići do kraja? Da, da! Pa, više sreće drugi put, Zekane. Ha! O, jedan, dva. Ruža je promašila sva tri puta. Bane i hula hop izazov. On se spušta niz brdo poput galopirajućeg konja. Ruža se priprema za skok s konopcem. Biće teško. Ali Ruža i to savladava. Stana i Zekan su stigli do već narednog zadatka. Ali Medunja se nije prihvatio nijednog izazova. Wow! Hajde, Medunjo! Zašto se ne takmičiš? Pa, znate, medvedić je još mali da bi savladavao takve prepreke. E, ja ću da ostanem s njim. Medunjo, medvediću, probajte ovo. Ups! Medunjo! Znam, idemo da posjetimo Ostoju. Ideš li, Plavka? Wow! Medunja! Jej! Gledaj i uči, Zekane. I ja! Ja imam savršenu ravnotežu! O, gde je Medunja? Još ništa nije pokušao. Hej, Bane! Gledaj i uči! Zdravo, Ostoja! Jesi li video Medunju? Ruža! O, zdravo, medvediću. Medunja me zamolio da pričuvam medvedića na kratko. Mislim da je otišao u šetnju sa Plavkom. Hvala ti, Ostoja. To je prosto ko pasulj. Probaj ti, Stano. Možda, ali želim da vidim šta će Zekan da uradi sledeće. Nikud ne žuriš, samo polako. Smiri se, bez panike, bez panike! Šta se događa? Pokušavam da naučim Medunju da održava ravnotežu na prepreci. Učiš ga? Zašto? Samo probaj, Medunjo. No, nikako da uspijem, Ružo. Opet ću da padnem. Vidjet ćeš i sama. Ali to nije bitno. Zar ne? Medvedić misli da ja sve mogu. I ne smijem da ga razočaram. Sigurna sam da Medvedić u tebi misli sve najbolje, što god radio. Možda, ali ne želim da ga razočaram. Zaista treba da savladam ovo. Što pre?
To je Zekan pingvin. Nije smešno. Ako tako kažeš, Zekane, jer to je najsmešnija stvar koju sam ikad video. Uhvati me. Hej! Ne. Usred sredi pogled na samo deblo. Ovako. I onda hodaj po njemu polako i smireno. Pa to i radim. Jednostavno nemam ravnotežu. Znam šta nije u redu. Plavka održava ravnotežu kad su iskupljena krila, a mi treba da se pomažemo raširenim rukama. Ovako, vidiš? A, to mi nije palo na pamet. Pokušat ću. Evo uspevam. Hvala ti, Ružo. Hvala ti, Plavka. Medvediću, stižem! Sledeći je konopac. Ne, Saksije! Ne, nego konopac. Hajde, drugari, sada će Medonja da savlada jednu od prepreka. Spreman si? Priprema, pozor, kreni! Polako. Zabavno. Drago mi je da sam pokušao. Nije trebalo da se plašim da pokušam. Upravu si. Ja se ne igram ubacivanja lopte u korpu jer nisam baš spretna u tome. A ja ne umem da održavam ravnotežu. To je mnogo teško. Bane, zato nisi hteo da isprobaš prepreku sa Saksijama. A ti nisi hteo na konopac? Ali konopac je isuviše komplikovan. Kao poslednju prepreku, svako će da izabere ono što mu je najteže. Jej! Uspećeš! Samo ne gledaj dole! Plavka, a koja prepreka je za tebe najteža? Koja? Za mene su sve jednostavne. Kako bi bilo da budeš makar malo tiša? Šta? U redu. Jej! Medvedić! Yeah! Medvediću, fantastičan si! Ružo, mislim da uvek treba probati nešto novo i možda budeš najbolji u tome. Da? Pa, mislim da ću da ti prepustim da iznova probaš da opereš sudove. Zekane! Moram li ja da ih brišem? Da, Zekane. Možda bi mogao da pokušaš. Bliski susret vilinske vrste. 6, 7, 8, 9, 10. Dolazi Marči, spreman ili ne? Arči je uvek spreman. Hej, gde je nestao? To je bilo čudno. O mojoj jabuci je zub. Otvori usta, Holly.
Sjajno, ispao ti je zub. O, daj da vidimo. Tu si. Da, zaboravio sam da se sakrijem. Nikad pre nisam izgubila zub. Uskoro će ti izrasti nov. Samo razmisli, ako staviš taj zub ispod jastuka noćas... Da, Vila Zubić. Ona će uzeti tvoj stari zub i možda ti nešto ostavi za uzvrat. Od uvek sam želela da upoznam pravu vilu i upoznat ću je večeras. To je prosto ko pasulj, flamingo. Odlično, a šta kažeš na ovaj? Pingvin. Ma to je golub. Hvala ptico, da li bi mogla malo da se stišaš? Stišam? Pa da, kako mi da spavamo u sve to kreštavo smenje? Ja? Kreštava? Ja sam bez reči. O, mir konačno. Šta misliš, kakvu vrstu tijare će nositi Vila Zubić? Nisam sigurna. A njena haljina? Od uvek sam želela da znam kako prave vile izgledaju. O, i ja! Možemo li Čupa i ja da dođemo da spavamo ovde? To bih baš volela. Mogli bismo da pozovemo sve. Vilinsko noćenje. Kreštava! Nazvali su me kreštavom! Razumem. Pa? Jesam li ja kreštava? Ne baš, samo kad se smeješ. To je to! Nikad se više neću smejati! Nikad! Plava ptica možda nikad neće želiti da se smeje, ali mi ćemo je naterati! Zdravo, Vile! Zdravo, Arči! Pomogla sam Holly da napravi vilinske kolače. Smem da probam jedan? Izvini, Arči. Oni su za Vilu Zubić. Zdravo! Vreme je da stavi moj znak Vile Zubić. Zdravo svima! Je li ovo pravo mesto, Holly? Da! Sad će Vila Zubić znati gde da ide. Sigurna sam da će tvoja gošća naći svoj put, ako je ta poseta suđena. Da, ali Vila Zubić je veoma zauzeta. Želim da joj pružim svu moguću pomoć. Hvala, veliki Mido. Da li bi želao da dođeš i vidiš Vilu Zubić večeras? Imamo vilinsko noćenje! Stvar je u tome, Holly, što sam čuo da Vile Zubić dolaze samo kad spavaš. Ali kako ću je videti ako budem spavala? Ja mogu da pomognem! Učinit ću se nevidljivim i kada se sakrijem, nikome neće videti. Vila Zubić nikad neće znati da sam tu. Ako uopšte dođe... Arči bi mogao reći kako je izgledala kad se ujutru probudim. Tačno! Brze štapiće, skači, ja mali krope, boj. Skači! Plava ptica nije tužna zbog vas, mali žirovi. Plava ptica ne želi više da se smeje. Nikad me više niko neće nazvati kreštavom. Nikad se više neću smejati. Ne brini, neće još dugo izdržati tako. Kakve su sve ovo svetlucave stvari? Vila Zubić može da prati svetlucavi trag na putu do mog jastuka. Pa to će biti čudesno. Izgleda će prilično blesavo ako se ne pojavi. Hoće. Koja vrsta ptice sam ja? Kokoška. Vreme je za plan B. Mali žirovi! Mi skači, ja volim trofej!
za plan C. Da li mogu da dobijem jedno tvoje pero, molim te? A? Ovo je moja pesma dobrodošlice za Vilu Zubić. Tvoja šta? O, svetlucava Vilo Zubić, nadam se da si uživala u letu. Nadam se da nisi izmorila krila, dolazeći ovde večeras. Dobrodošla u našu baštu. Odmori svoj štapić i protegni krila. Možda ću jednog dana i ja biti vila. Želim da znam o vilinskim stvarima. Još nisam završila, veliki medo. Ups. O, svetlucavi prijatelju, došao si iz daleka. Kaži mi koje su tvoje tajne. Čujem da ti je štap napravljen od vrbe. Da li ga držiš na svom jastuku? Nisu svoji od kad je plava ptica prestala da se smeje. Ne brinite, mali žirovi. Golicač plave ptice će je opet naterati da se smeje. I počet će da se smeje, evo, upravo sad. Sve me svrbi. Je li ovo tvoje meni? Vreće za spavanje za mene. Uveliko sam budan i spreman za uočavanje vile. Hvala, Arči. Zdravo, Čupo. Šta si to radio? Golicao sam plavu pticu. Šta? Nije važno. Vilo Zubić, toliko sam dugo čekala da te upoznam. I večeras dolaziš da me vidiš. Najbolje ne gledat ih. Nemoj da ih gledaš. Ne, pogledao sam ih. Vila Zubić mi neće zameriti ako uzmem jedan mali kolačić. Hej, tiše malo. Arči, jesi li dobro? Probudio si me. Budna sam. Sad Vila Zubić neće doći. Nešto malo za vilinski izletički doručak. Da li će se svideti Holi? Znam da hoće. Želim da opet bude srećna. Toliko mi je žao što sam je probudio. Ne brini, Arči. I onako mislim da ta vila ne bi ni došla. Drugari, ona je došla. Vidite, Vila Zubić mi je ostavila ovu čaroliju. I ovu njenu sliku. Šta? Wow! Ona je bila ovde. Ona je stvarno bila ovde. Gde je ta pesma, Holi? Ovde, ali... I ja imam klimav zub. Vilo Zubić! O, svetlucava Vilo Zubić, nadam se da si uživala u letu. Nadam se da nisi izmorila krila. Dolazeći ovdje večeras, dobrodošla u našu baštu. Odmori svoj štapić i protegni krila. Možda ću jednog dana ja biti vila. Želim da znam o vilinskim stvarima. O, svetlucavi prijatelju, došao si iz daleka. Kaži mi, koje su tvoje tajne? Znaš, Rozi, ja bih bio dobra vila. Zašto, Čupo? Pa zato što imam poseban štap koji može svakog da nasmeje. O, ne, prestani. Upravo si, Čupo. Nisam shvatala da je ovako zabavno. Medonja i sneg. Poslednja. Wow! Dobro je da smo iskoristili sneg. Vidi kako je lepo vreme, Zekane. O, nema snega! Sneg se istopio.
Nema više snega. Nažalost. Hajdemo. Pokazat ćemo ove fotografije drugarima. Ali hteo sam da napravim Zeku Belića. Zbogom, Snegu. Do sledeće zime. Proleće! Super! Zdravo, Ostoja. Vidi šta imam. O, divan album, Ružo. Sjajno izgledamo. Krodvanje! Srećan sam što je konačno došlo proleće. Sve je procvetalo. Snaško se istopio. Skoro da je nestao, jel da, Zekane? Zima je iza nas. Bio je divan, Sneško. Bio bi još bolji da je bio Zeka. Sledeće godine, Zekane. Gde je Medonja na fotografiji? O, da. Medonja je spavao. Nismo mogli da ga probudimo. O, da. Medonja uvek spava kada je hladno. Hajdemo, Zekane, da pokažemo fotografije Banetu i Stani. Vidimo se, Ostoja. O, odlično sam spavao. I veoma dugo. Pitam se šta su drugari radili. Nadam se da nisam nešto propustio. To sam ja na sankama. A mi se igramo u snegu. Sneg je bio tako mekan. Evo tebe, Zekane. Zekane, šta to radiš? O, ništa. Ne mogu da napravim Zeku od peska. Ali najuzbudljivije je bilo... Grudonje! Plavka nas je pobedila. To je zato što sam najbolja. Niko se ne grudva kao ja. Medonja je stigao. O, da! O, to sam ja. Rekoh, zdravo. Medonjo, budan si. Jesi li dobro spavao? Pogledaj naše fotografije u snegu. O, sneg? Padao je sneg. O, da li je padao sneg? Zar si ti sve prespavao? Sneg je bio ovoliki. Grudvali smo se i sankali. I napravili najvećeg sneška na svetu. O, pa ti nikada nisi video sneg. Ne. O, snega je bilo svuda, posvuda. Bilo je sjajno, bajno, fantastično. Zar nisi hteo da nam se pridružiš? Nisam znao. Spavao sam, drugari. Nema veze, Medonjo. Pokazat ćemo ti sneg. Pogledaj fotografije. Pogledaj plavku na sankama. Wow! E, tako sam srećna. Svi smo se sankali. Hteo sam da napravim Zeku Belića. Obožavam sankanje. Tako je uzbudljivo. Voljela bih da stalno pada sneg. Da, zima je najbolja. O, ja to nikada neću saznati. Medonjo? U redu je, Ružo. Nisi ti kriva što sam spavao. O, sigurno vam je bilo zabavno. Pokazat ćemo kako je zabavno na snegu. Zaista? Ali, Ružo... Sneg se utopio. Radit ćemo sve što bismo radili u snegu. Hoću i ja da se igram u snegu. Zanimljivo. Hej, pesak je poput snega. Da, možemo da pravimo anđele u pesku.
anđele u pesku. Lezi na leđa i polako maši rukama. Mnogo je teže nego u snegu. Nije tako mekan. Uživancija. Šta ste još radili u snegu? Hajde da napravimo Zeku Belića. Ja bih da radim ovo. 1, 2, 3, kreni! Izgleda da sanke ne idu po travi, deco. A Sneško Belić? Prvo da se sankamo. Treba da bude klizavije. Znam! Točkovi! Hajdemo! 1, 2, 3, kreni! Barem se pomeramo. Ne vredi. Ne mogu više da vučem. Tako je vruće. Oprosti, Medonjo. Sve smo pokušali. Uopšte nije isto bez pravog snega. Ne brini se, Ružo. Dali ste sve od sebe. Možda i nisam mnogo propustio. Tako je. To je samo sneg, ništa više. Samo sneg? Kako možeš to da kažeš? Bilo je magično. Ups. Ne baš magično, već jednostavno bilo je predivno, zaista. Hvala, drugari. Sve ste učinili. Ali, ako nema više snega... Kad bismo samo napravili sneg... Stvorit ćemo sneg! Tako je! Molim te, pronađi Medonju i dovedi ga u voćnjak. Imam jednu ideju. Sjajno! Hajde, Zekane, stići ćemo na vreme. Na vreme za šta? Ispričat ću ti usput. Zakasnili smo. U redu je, Zekane. Imamo dovoljno. Ali treba da požurimo. Srećno, Ružo. Hvala, Ostoja. Ruža i Zekan stižu. Mogu li da otvorim oči? Ne još. Sad. Wow. Cvetni sneg. Doneli smo ti ovo. To je sve što je ostalo od snega. Hladno je. Šta je to? To je sneg koji je ostao od Sneška. Moja snežna grudva. Hajde, Medonjo, baci je. Suviše je dragocena za grudvanje. Ipak ću da je sačuvam. Ali istopit će se. Nema veze. To je najlepša stvar koju sam dobio u svom životu. Hvala ti, Ružo. Grudva! Ups! Pogodio si! Juhu! Meni je baš drago što je Medonja video sneg. Zar ne, Zekane? Zekane? Evo me! Medonja je imao poslednju grudvu, a ti si izgleda... Poslednji Zeka Belić! Hotel Ostoja. Danas je veoma toplo, Zekane. Da, hajdemo u hlad. Ostoja. Zdravo, Ostoja. Dođite i rashladite se pod mojom krošnjom. Pretoplo je čak i za fudbal.
Ovo je pravo mesto za rashlađivanje. Nije samo nama vruće, Ružo. Eno poljskih miševa, gospodina i gospođe Mišić. I Rista Glista. Zdravo, Risto. Juhu. Skoči, skoči, skoči! Tu su i žrići. Zdravo svima. Tako je. Popularan sam tokom toplih dana. Pa ti si hotel Ostoja. O, naravno. To je fantastično odlična ideja. O, Ostoja treba da postane pravi hotel. Hotel u kom mogu da ostanu sva mala stvorenja. O, mogu li da nosim uniformu? Ja ću da budem domaćin. Da, domaćin hotela. A ja ću da budem upravnica hotela. Ha-ha! Zadužena sam za sve. Wow! Da li želiš da budeš hotel Ostoja? Pa, uvek se brinemo o svojim prijateljima. Zašto da ne? Gotovo. Ovo je lift za naše goste. Ovde gore je najbolja soba. Kraljevski apartman. Ova gnezda su udobni kreveti za naše goste. A ovo su zvonca kojima se zove posluženje u sobama. Hvala, Lolo. Sada će hotel Ostoja da bude zaista poseban. Šteta je što ti ne možeš da dođeš. Dom je tamo gde je srce. Ali svakome ću da preporučim udoban i gostoprimljiv hotel Ostoja. Ti i ja smo sjajan tim. A ja sam sjajan upravnik hotela. Dobrodošli u hotel Ostoja. Moje osoblje će da se potrudi da vam ispuni sve želje. Ovo je zekan domaćin. Toplo vas dočekuje. Ovo je Stana konobarica. Uzima poručbine za ručak koji priprema šef kuhinje Medonja. A tu je i Bane, naš nosač. Poneće vaš prtljak do sobe. I Ruža, naša vredna domaćica. Ima li slobodnih soba? Želim toplu i udobnu sobu sa lepim pogledom. Ovi gušterčići su teški. Prava soba za guštere. Topla i svetla. Uživajte kod nas. O, kakvo je ono gnezdo gore? Ovo je plavkino gnezdo, ali zašto da ne? Najtopliji i najudobniji u čitavom hotelu. Izvolite. Da, bit će savršeno. Prešite, žirići. Ovo gnezdo je za goste. Nadam se da vam je hrana po volji. Tražili smo lešnike, a ne trule jabuke. Konobar, naručili smo ribizle, ne lešnike. Žao mi je, gospođo, smestaću. Oprostite, brzo se vraćam. Otkud gušteri u mom gnezdu? Rista je tražio jabuku. Šta se događa? Niko nije dobio svoju poručbinu. Sve ste pobrkali. Možda je trebalo da zapišem sve poručbine. Tako bi svakako lakše zapamtila. Šta vi mislite o mom hotelu, moji žirići? Ne, nam se dopada! Ko je smestio guštere u moje gnezdo? Ja, mnogo im se dopada. To su zadovoljni gosti. Od sada ja određujem ko će gde da spava. Šta se dogodilo, žirići? Kuda ćete? Možemo li da dobijemo svoju hranu? Stižem! Svi izgledate veoma umorno. Rad u hotelu je naporan posao.
Pa, barem su svi dobili svoju hranu. Gde je desert? Tako je neudobno. Ružo! Šta je bilo, Ostoja? Gde su žirići? Još ih nema. Zabrinuo sam se. Mislim da im se ne dopada moj hotel. Ne brini. Naći ćemo ih. Ili će sami da se pojave. Nadam se. Hvala ti. Šta je bilo? Risto, žedan si? Doneću ti vode. Evo me, doneo sam vode. Daj mi to. Ja sam upravnik hotela. Ja sam je doneo. Ali ja sam glavna. O, počela je kiša. Ipak nam je udobnije kod kuće. Probudite se, žirići. Nedostaje Ostoja. Žele da se vrate kući, ali tamo više nije isto. I vi nedostajete Ostoji. Biće hotel samo jedan dan, a zauvek će da bude vaš dom. Hajdemo, žirići. Molim osoblje hotela da se okupi. Stvar je ozbiljna. Gosti se žale. Možda im treba domaćinska atmosfera. Svi ćemo da se okupimo u hotelu što pre. Ružo? Zašto niko ne spava? Da ste ostali u gnezdu u koje sam vas prvobitno smestila, ne biste bili mokri. Žao mi je zbog hrane. A meni je žao jer sam pomiješala poručbine. Želim da se žirići vrate. Mnogo mi nedostaju. Imamo poklone za sve goste. Sada ćete da se osjećate kao kod kuće. Izvolite, svež suncokret iz moje bašte. Naša omiljena hrana. Hvala ti, Ružo. Jedna sveža, ukusna jabuka iz voćnjaka. Za vas, ukusne ribizle, dragi naši gušterčići. Hvala ti, Ružo. Šta nije u redu? Obožavamo da se odmaramo u tvom hladu, Ostoja. Ali ovaj suncokret nas podseća na naš dom. Gospodin Mišić je u pravu. Svima nam nedostaje dom. Noćas spavamo u svojim krevetima. A ja želim da moji prijatelji budu srećni. Lola je zaista u pravu. Dom jeste tamo gde je srce. Imamo nešto i za tebe, Ostoja. Ostoja! Cvok, cvok! Dobrodošli kući! Hvala ti, Ružo! Žao mi je zbog svega plavka. Žao mi je, žirići. Želeo sam da gosti budu zadovoljni i srećni. I zaboravio sam na svoje prijatelje. Nema veze. Samo želim da se naspavam u svom gnezdašcetu. Ušuškajte se. Bilo bi dobro da nađeš drugo gnezdo. Ovde nema mesta. Zekane, kada bi spavao u hotelu, šta bi ti najviše nedostajalo iz igraonice? Ništa lakše. Moja ljuljaška i igračke. U redu, ali šta još? Ne znam. Pokretne stepenice? Sigurno postoji nešto što bi ti najviše nedostajalo. Trebalo bi da razmislim. Zekane! Ružo! Sigurno bi mi ti nedostajala.